Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja u polje večnog života, večne mladosti i večnog stvaralaštva u ovom telu, sada i ovde. Danas ćemo raditi jednu temu koja je jako tražena i opšte prisutna u željama svih da svi imaju zdravu psihu i da imaju psihičko zdravlje. Onaj ko je to izgubio ili možda neko ko smatra da mu treba oporavak na tom polju, evo danas ćemo raditi tu temu i oporavak treba da bude vrlo lak, plodonosan i brz, naravno ako radite tehnologije. Tehnologije možete raditi za sebe ili za druge, kako god želite. Materija se prezentuje iz knjige Brojčani nizovi psihološkog normiranja, knjiga 1, i to je stranica 116 ruskog izdanja. Mi još uvek ovu knjigu nismo preveli, data je na prevod, valjda će biti prevedena jednog lepog dana, i knjiga 1 i 2, koliko nam je prevodioc rekao, da je knjiga prevedena više od pola. I jedna i druga, pošto rade dva prevodioca koji su ujedno i prijatelji, dve prijateljice. Jedna radi prevod jedne knjige, druga druge. Dakle, kao što sam pre rekla, knjiga uopšte nije jednostavna za prevod. Prvo treba biti neko u učenju, ove osobe jesu u učenju. I onda treba i odvojiti vreme da se ti termini usaglase sa našim terminima koje mi koristimo u psihologiji da bi ta knjiga bila punovredna i prevod bio zaista dobar. Dakle, sačekat ćemo mi još dok se ta knjiga prevede, a da mi sada pređemo na konkretan brojčani niz i da vidimo šta je o tome rekao doktor Grbavoj. Znači, zdravlje psihičko, brojčani niz je 519481 913711 81. Vidite, ovde ima razmak ispred ove dve poslednje cifre. Znači, razmak se ne govori, nego se pravi pauza u govoru. Gde god imate razmak, to poštujte i tu ćete bukvalno sebe ili osobu koju želite da pomognete, da je vidite, da je psihički u potpunosti zdrava, da se raduje životu, da je stvaralački nastrojena, i da je sve u normi. Pošto mi uvek radimo kroz polje makro spasenja, mi uvek radimo za sve. Pa smo ujedno tu i mi, i članovi naše porodice, bez obzira o kojoj temi je reč. Ako konkretno radite za konkretnu osobu, znači možete za sebe raditi, za prijatelja, za člana porodice, ja vam predlažem, ako je u pitanju prijatelja, mu date tehnologiju da radi sam. Znači, uvek ćete tu videti sebe. Ovde da je pauza, da je ovaj razmak ili lik osobe koje želite da pomognete. Obavezno da je večno srećna, da je večno mlada i stvaralački nastrojena. Dakle, onaj koji je prvi put sa nama na YouTube kanalu, da kažemo kako se rade koncentracije sa brojčanim nizovima, gledate u brojčani niz belo-srebrne boje ako ga vizualizujete. Ako ga ispisujete na papir, neka to bude na papiru A4 i ispišete brojčani niz i onda gledajte cifru po cifru sa leve strane u desno ili sa desne strane u levo. Možete i od sredine da krenete. Različito vreme ćete se zadržati na svakoj cifri. Neka cifra će možda direktno ući u vaše telo, u vaš mozak da vas isceljuje. Vi se samo obradujte tom procesu i učestvujte u tome, nemojte prekidati koncentraciju. Ukoliko imate veće neke probleme, može se desiti da osetite bol, trnce, neprijatnost. Zašto se to dešava? Telo daje signal da se iz DNK počinju brisati ti programi. Programi koji urušavaju psihičko zdravlje. Ukoliko se desi da imate neprijatnost, postavite sebe u stup svetlosti jedinog Boga, belo-srebrne boje i ostanite u njemu par sekundi, par minuta, onoliko koliko vam treba
i vaše stanje će se opet normirati i osjetit ćete mir. Dakle, ovaj brojčani niz možete ispisati na kožu, možete ispisati na flastera 2 pa staviti i za jednog i za drugog uveta, možete zalepiti na vratu, kad spavate možete zalepiti na čelo. I naravno ujutru kada se probudite, idete negde, skinite taj flaster. Možete ovaj brojčani niz držati zalepljeno tamo gde vama odgovara, da ga ne skidate uopšte, da deluje 24 sata dnevno. Ono što vam ja predlažem, da ako imate baš velike psihičke probleme, ispišite ovaj brojčani niz na flaster na mnogo mesta i te flastere zalepite na telo. Dakle, šta kaže grabovoj za zdravlje psihičko? On kaže da je to stanje duševnog blagostanja koje karakteriše odsustvo bolesnih psihičkih manifestacija i obezbeđenje adekvatnih uslova stvarnosti koji regulišu ponašanje i delatnost. Sadržaj koncepta nije ograničen medicinskim i psihološkim kriterijumima, već uvek odražava opšte i grupne norme i vrednosti koje regulišu duhovni život čoveka. Dakle, ovo da vam pišem na ekranu je stvarno dugo, ja vam direktno prevodim iz knjige ruske. Bitno je da znate na šta se to odnosi. I hajdete sada svi zajedno da uradimo za zdravlje psihičko i celoga sveta i našega roda i nas samih i budućih pokolenja. Jer kad god radimo tehnologije, mi radimo za večno sada, a to je ono gde su uključeni i prošlost i budućnost i tačka sada. Tačka sada je tren gde se susreću prošlost i budućnost. Ne možete zanemariti ako neko u porodici nije bio psihički zdrav nekada i da kažete pa sad je sve u redu, niko ne ispoljava te simptome. Ali može da ispolji zato što DNK zapis je takav da događaji koji su se desili bilo kad hoće ponovo da se reprodukuju. Prosto hoće da se stvaraju iznova. Da se to ne bi desilo, treba uvek da radimo, znači i prošlo da transformišemo i uvek da mislimo za makro spasenje svih u svim vremenima. I bilo gde da ko živi u bilo kojoj civilizaciji, ne samo na zemlji. Jer mi kada radimo duhovne tehnologije, naš duh istovremeno u svaku tačku prostora vremena proiznosi ono što mi želimo i dajemo drugima. I onda čitav svemir nama odgovara sa blagošću, milošću i pomaže nam na našem putu samorazvoja. I hajdete sad da svi zajedno radimo ovo 3 minuta.
se tiče samoga seminara, ovih strukturizacije svesti, to je 22 seminara u pitanju, 21 osnovni plus 1 uvodni. Dakle, ovo je obuka za sve vas koji želite da strukturirate svoju svest da bi postizali bilo koji željeni rezultat, počevši od zdravlja, ljubavi, financija, regulisanja porodičnih i poslovnih odnosa do ekoloških, političkih i makrosituacija koje se tiču cele zemlje. Znači, kogo želi da ima usklađeno dejstvo celokupne svoje ličnosti, a ličnosti duša, duh, svest, telo i kontakt sa Bogom i da imate pozitivne događaje u materiji, život u zdravlju, skladu ljubavi i miru sa sobom i celim svetom, prijavite se na obuku na +381 6072 5 2929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com, a ispod ovoga klipa imat ćete i link, isti ovaj link. Ova ponuda je jasnoviđenje, jasno znanje i sreća, da imate 4 seminara za 150 eura i praksu 7 dana, koja je vrednost 2800 eura. Ovo je još uvek u ponudi i negde kraja meseca ćemo raditi tu praksu i ovo će biti, mislim da će biti poslednja praksa, jer radim obuke za buduće licencirane predavače i svaki dan radim praksu sa njima, tako da druge prakse ne mogu sprovoditi u delo, prosto jedan dan ima samo 24 sata. Zato se prijavite da biste dobili ovu praksu od 7 dana koju svi najviše vole i tu radimo sa aparatima PRK1U i da vidite kako to izgleda kada uđete u stanje radosti. I onda se potrudite da to stanje zadržite tako što ćete dalje upravljati sami. Za strukturizaciju svesti sam vam rekla, imate i preporod, ovo je obuka od 12 meseci. Ovo je odlična obuka jer vi birate šta želite da učite, dobijate na dar knjige u vrednosti od 500 eura po vašem izboru. Možete se prijaviti na ovu obuku na +381 6072 5 2929, pišite na uspeh100%@gmail.com, a link imate ovde i ispod ovoga klipa. Dakle, ako želite da svaki dan radimo, napredujemo zajedno i da imate praktične obuke, izvolite, prijavite se na obuku za predavače i oni koji žele da unaprede svoj život veoma brzo, možda neko već sve ima u životu, ali jednostavno izgubio možda životnu radost, treba da popravi zdravlje ili možda da svoj biznis unapredi, onda izvolite. Znači, ovo je nova ponuda za sve koji žele, dakle, da spoznaju ovu oblast dublje. Imate jedinstvenu priliku sada, sa ovom grupom 10 do 20 lično radim i svako ko želi koncipirat ćemo programe za prihodovanje. Link je ovde, a takođe i ispod ovoga klipa. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Možete za knjige i seminare pozvati na +381 6072 5 2929. Pogledajte i šta ima na našem sajtu, ima dosta materijala. www.večnamladost148.99.99.com i ukoliko vas bilo šta zanima u vezi obuka, pišite na uspeh100%@gmail.com. Poljubac svima, budite večni i budite srećni.